Darko, prvi utis, može samo ovdje. Darko Miličić, četnik uprkos poreza, prvi utis. Već ova 3 govnara najveća, ove 3 pičketine od sudija su nas pokrili, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove 3 govnara, a misle su neki kurac. Doći ću do rebaču i mater u pičku svoj trojicu, eto to ću poručiti samo. Pičketine sve 3. Jebem mu ja mamu nabeđenu u italijansku pičku, brate. Eto to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pa utisci utakmice. A govnar be, popušeni kurac, malo to napišite, da. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac hoće. Eto to ću kažem. Dobro smo šibali. Kad ste šibali pičketine, jedne ne sudi ništa, usraste, jebaću mu kevicu malo, ja iskadem. Ako ima čerku i čerku ću da mu kada. Eto. A vraća bre, veru, viš, borimo se tu umlasan čovječe. Ne ikuzi sad, znaš, oni vas pokradu tu kogona. Eto.